Zemunski klan je bio antidržavni projekat, Belivukov klan je bio državni projekat. U tome je razlika. Zemunski klan je ubio premijera Zorana Đinđića, a Belivukov klan je štitio predsednika na inauguraciji. Osim toga, stranka u kojoj je bila gospođa je najavila ubistvo Zorana Đinđića, potom su slavili ubistvo Zorana Đinđića, a potom su preuzeli njegovu retoriku i prave mu spomenik. Može li išta gore licemernije da se uradi? I druga stvar, pitanje je da li bi članovi Belivukovog klana bili ikada uhapšeni da nije došao nalog od stranih službi koje su presrele sve ono što se dešavalo